Pozdrav narode, dobrodošli u još jedan Quick Load. Nastavljamo dalje sa pričama sa zezanjima, sa zanimljivim stvarima dešavanja tokom proteklih nedelju dana. A najviše dana. Našem brbljenju o sporednim temama, jer da, zašto treba popuniti ovaj termin nekako. Ne, zašto bi pričali o glavnoj temi kada možemo da lupamo gluposti? Pa to kažem, treba popuniti ovaj termin. Elem ljudi, još nekoliko gaming dana je bilo iza nas i bilo je jako zanimljivih vesti i dešavanja i imamo i neke najave, ali to na kraju. Između ostalog, da, Dark Souls još nije izašao. Nažalost, Dark Souls 3 će da izađe. 12. april mi čekamo. Ajmo da kažemo, tehnički je izašao, da ne bi dobili gomelu ono, komentara. Realno, da. Tehnički je izašao, možete igrati Japan. Japansku verziju, bez problema, ako znate japanski. Ne, imate bilo. Ovo tada nam šnjivo. Ja, šta god da si rekao. Nipa nisam rekao. Tako da, što se tiče toga, da, ali mi svi ostali smrtnici koji ćemo umirati narednih 500 miliona puta u igri, ćemo dobiti to tek od 12. No, da ne pričamo o raznim pečevima, gličevima i modovima koji su uspjeli neki ljudi da nabave do engleske verzije toga, da to zaboravimo za sad. To, da vidimo sad koliko igra zaista traje. Da, igra sad, traje da ne kažemo, Azijati su nas opet prebili. Dobro, pa ima ona lepa izreka, ako znaš nešto da radiš, postoji neki čovjek u Aziji koji to radi bolje. Jep. I brže. Jep. Da. Kad smo već kod toga. Da, ajde ovako prvo. Dark Souls 3 traje 50-ak sati, možda i 100, ako niste baš ekspresni. Zavisi u procentu koliko umirete. Zavisi da koliko umirete i zavisi da li tražite sve. Uda. Ili 90 minuta, ako ste Japanac. Pošto u Japanu je popularan trend speedrunovanja kroz igre. Dobro, to nije sad Japanu, ono... To je svuda, oni svuda, svuda, na drugi ali nivo oni to... To je, ja ne razumijem. Ne, to je ono, dobiti to na novi nivo. Da, s obzirom da ljudi već dve nedelje igraju tu igru do besvesti. Aha. Krenula je trka između par speedrunera. Trka. I onda je jedan čovjek uspio da pređe igru za 1 sat i 42 minuta. I svi su bili, wow. Kao? A onda je neko prešao igru za manje 90 minuta i onda su bili svi, okej, okay, što ja radim sa svojim životom? Ne, kao, okej, okay, Nelik je prešao to za 10 minuta, ja ću to da prelazim narednih 3 meseca. Da. Jednu stvar isto što obično svi se uhvate na te priče, svi zapravo, kao, speedrun, aha, a traje toliko, mora da nije video ništa iz igre, sad ću da svađam sa njim, nije. Ne. Ljudi koji speedrunu igre, oni su prešli tu igru jedno 100 puta. Da, prešli 100 puta, znaju svaki kutak, znači znaju svaki bug. Sećam se, gledao sam speedrun Jedi Knight, to je prvog onog Jedi Knighta. Onog starog, dumolikog. Da, dumolikog, otprilike lik je prolazio kroz zidove, glitchovao, skakao, preskakao. Tako, otprilike jedan nivo je prešao u roku, jedan nivo je prešao u roku 5 sekundi, zato što je izlazio odmah do ulaza i onda sam mu izglitchovao i prošao. Izglitchovao, da. Tako nešto. Ja sam uspio da speedrunim jednom nivou portalu Ketsu. 5 sekundi. To je dobro, to je dobro. Zato što pogledao sam na netu. Pogledao sam na netu, znao se ne treba vidjeti. Znao se ne treba. Pa pazi, sad možemo mi da uzemo da pogledamo ovaj, mi sat i 40 minuta i 90 minuta. Da pa da vidimo ko je bio veći ninja. Mislim, bio je veći ninja ovaj koji je prvi prešao. Ovo je da kažemo glitch toga što je recimo... Ali nije čak glitchove koji istio. Ne, nije čak glitch. Da kažemo... nije pokušavao da nađe prečice i čovjek tvrdi da može igru da pređe za manje od 70 minuta, za oko 70, manje od 70 minuta, ako bude koristio glitchove. Ali nije hteo, zato što sam urezka čast. Ne, to čeka kad ga ovaj bude pretuko da ovaj može da povrati prvo mesto. A zašto imam osjećaj da je to samo jedna osoba, samo alternativne ličnosti? No, što se tiče toga, da, to je možda problem što bi ja, da kažem, rekao kod open world igare, pošto Dark Souls 2 je bio poprilično linearan. Imao si otvoreni svet, ali i dalje... Faktički Kec je tako bio, da. Ne, Kec je bio ono poprilike, trčiš slobodno, manje više, mogu si da se vraćaš nazad, imao si lepo povezivanja. Koji mi je bilo najlogičniji ići. Kao i Bloodborne, ono, mogu si da trčiš svugde, pa si mogu da nađeš nove puteve nazad, pa bukvalno mreža je bila tu koju si mogu da trčiš svugde. Prema, 3D Metroidvania. I rekli su da je Dark Souls ponovo tako i ko prvi i ko Bloodborne, tako da verujem da je tu postoji jedna šansa. E, ko u Morrowindu, kad se pređe Morrowind za 40 minuta i manje, za 10. Za 10. 10, 10 zapravo, potrčeš, da. Ima tačno mesto gde potrčeš, vidiš par delik sa neba, pokupiš mu scroll, poletiš, lanciraš se u grad i ubiješ glavnog bossa. Da, i to je to. To je to. Znači, ovo je po tom principu... Više ti vremena odeš na loading. Da, ne, po tom principu odeš na par lokacija gde treba nešto da bude, odradiš to, završiš posao i naravno ako si super mega badass lik koji može da preživi svašta,
i dođuješ i samo poukuješ. Ja mislim da njemu više vremena prošlo da poukuje da bossove, da. Da, bossove da. Nego zapravo da dođe na njih. With 1000 perfect butt pokes. Čuveni trener. A verovatno boss ako bi pljunuo na njega, ubio bi ga. Da. No što se tiče Dark Souls, da, i što ono čekanja. Ali ne po bossu, nego... Ubisoft, jej, opet, jej. Može proći jedna epizoda da mi nemamo neki problem sa njima? Sa Ubisoftom, ne. Ja hoću nešto da kažem, taj, pre nego što krene Rafal, jer Ubisoft nije toliko grozan kao što mi inače povremeno pričamo, iako možda nam se čini misli. Na kraju krajeva mi dobijamo igre od njih. Hvala Ubisoft, nemoj da spanuš. Yes, I'm sold out. Ali oni imaju studio koji radi Raymane, koji radi 2D igre, koji su fenomenalni umetnici, ljudi rade jako lepe igre. Prelepe priče, prelepe igre, prelepa zabava. Te igre kupujte day one, to su igre koje stvarno vrede da kupe, jer kao prvo koštaju 20 €. Zazim, ostalih kao Ubisoftovih igara. Pa da, sve ostalo njihovo košta 60 € i uglavnom tek posle 3 meseca dobije normalni patch. Mislim sad Primal, recimo, kojega sam igrao pre 2 meseca, sada tek dobio patch da funkcioniše kako treba, wow. Da postoji zaista, da postane survival. Ubisoft ima još jednu jako lepu franšizu. Franšizu koja ima jednu igru. Koja ima jednu igru koja je trebala da dobije drugu igru i pre koju najavljuju do besvesti, a verovatno svi znate o čemu pričamo. Aha, a to je naravno Beyond Good and Evil. Da. Dva. Mene boli. Kad god pročujete nešto to igra, brate, volim je to davno bio i sama igra i sam trailer za dvojku i gameplay trailer, više onako trailer, story trailer. Renderovani trailer, ali u tadašnjem engine-u koji su oni koristili za igru. Brate, koliko je to stavno. I onda ništa, ali svake godine oni malo bocnu ljude kao... Imam osjećaj da će ovo biti novi... radimo i dalje igru. Ne, imam osjećaj da će ovo biti novi Duke Nukem Forever. Pošto Duke Nukem Forever je izašao, ovo je novi Duke Nukem Forever. On je isto 10 godina bio u developer. Da, ja znam, zaboravio sam. Ljudi su čuvali pre-order koji su uzeli pre 15 godina da, ono, car. Na onim papirićima koji su samo što nisu topili, ono, pretvorili prah. Meni je ono nerealno, ja sam vidio taj papirić, znači ja imam kod kuće par nekih fiskalnih računa koji mi nisu izdržali do kraja garancije. Ne, ja mislim, ne, on je, ja mislim to negde u plastičnom vreću, u staklu. Pa dobro, ako si, da, ako je neko koji je bio ultra hardcore, da plastificirao ga. Plastificirao ga, šta god. Koji je ako ultra hardcore fan, da, on je to sigurno radio. Jedino što ja se nadim, jesam da je dobio igru, bar posle tih kroz godina. Pa jesu, dobio za par, pa pobogu, treba da mu daš 3 igre kad je takva carica. Da. E da, Ubisoft je odlučio da nas ponovo bocne, u stvari za Beyond Good and Evil, i to na vrlo nezgodan datum, na 1. april. Da. Znači, sad možemo da ih... Znači su tog dana otišli i podneli zahtev da obnove trademark na igru. I to je to. Sad to ne mora da znači ništa. To možda bude da, e, kao, obnovili smo trademark, da ne može niko drugi da nam uzme igru i da niko ne može drugi da napravi lepo konkretnu igru, jer smo mi stipsi i nećemo nikome da damo da uživa i pravi ovu igru. Iako ja mislim da sad postoje odrasli likovi koji su odrasli uz tu igru i koji mogu da naprave drugi deo. Koji su učili, koji su talentovani da mogu da naprave tu igru. Skoro 8 godina, izvinjam se. Da ne bi to bilo, oni su to trademarkovali i obnovili. E, to je ono, da kažemo to. Druga stvar, može da bude da su oni to trademarkovali, zašto zapravo hoće da radi nešto o tome. Jer taj trademark... Ali 1. april, zašto ste odabrali 1. april od svega? Znači, gledam tu vest i svi su pisali kao, ljudi, ovo nije prva aprilska šala, ovo je samo jako loš timing. Loš timing, loš okolnosti. Njihov trademark za igru koju su oni obnovili im važni im i za garderobu i za figure. Okej. Okay. Zbog toga je stvari cijela ta stvar bitnija bila. Jer da je bio samo za digitalnu franšizu i da, i za online komponente u videoigrama, u softveru. Što tehnički može da bude da ili igra ima co-op, što je okej, zato što bi imao potpuno logike da ima co-op jer može. Drugo bi bilo da možda igra ima neke online statistike, neki ono speedrunning mod, kad smo već na temi speedrunninga i svega toga. Ali figure i ceo taj merchandise deo je mnogo konkretniji dokaz da ipak ta igra možda postoji. Možda. Da, dokaz da može. Da možda nije prva aprilska šala kao što svi mislimo, da nije trolovanje njihovo. Mislim, to se pojavilo na sajtu Evropske kancelarije za patente i za registracije, znači nije bilo bezobrazan potez. Ako stvarno ne znaju da li da napravi igru, neka urade ko što je Shenmue uradio. Znači, neka,
neka bace na Kickstarter, ne ono da mi kickstartujemo celu igru, mislim da isplatimo celu igru, nego da vide koliko zapravo ljudi hoće da daju pare to, na to. Da im pokrijemo troškove publishinga i čega već, ono, tih pravnih gluposti, što je realno 3-4 miliona, neka za tako da neki veliki studio, i da znamo, ljudi, napravite više igru i... Ajde da kažemo, još malo... Jer ta igra zaslužuje da ima nastavlja. Pazi, još malo, da kažemo, još par meseci i bit će da je prošlo godinu dana kad je Shenmue napravio ono čudo na E3-u. On je bio... I nemamo, mi nemamo ništa, ništa nismo čuli o tome do sad. Nemamo nikakvih konkretnih vesti, nemamo ništa ono kao, da. E, evo vam demo za Shenmue 3. Ne, nema ništa. Ne, oni jako sporo rade. Ali rade igru. Postoje slike, postoje screenshotove. Da. Mislim, kačuli smo ih i mi na sajt. Neka urade to. Čak i Tim Schafer sa svojim ono novim igrama odlučio i Double Fine-om da kao ne kickstartujemo mi celu igru, nego da kickstartujemo osnovni početni deo, a ono kad vide investitori, ja ono, uvek se love investitori, uvek se love izdavači, kog god da si ti ono dobar developer, uvek ti treba izdavač koji će to da provuče. A ako neki način da ti dovučeš likove koji će da ti budu investitori, koji će da ti izdaju igru, koji će da podrže marketiške šta god, napraviš Kickstarter, vidiš koliko si prošao i koliko zapravo su ljudi zaluđeni i koliko će da daju para na to. Upravo to, treba provjeriti tržište. Ako Ubisoft samo na takav način hoće provjeriti tržište bez nečeg konkretnog, mnogo loše rade. Mm-hmm. A gomilu puta, Beyond Good and Evil treba da i dobije nastavak. Iako se on završio, jako lepa si igra završila, iako je konkretna, opet je to nešto što treba da bude serijal. Što štete da ostane na jednoj jedinoj igri, jer onaj svet je, ne znam, želim ono opet... Želiš ponovno da se prošetaš, da. Da ne moraš da uživaš u grafici sa Sony dvojke, da. Pa dobro, ali ono je bilo je kartuniš, bile su pastelne boje pa je mogao da prođe. Pa to, tad je mogao da prođe. Pa možda i sad ima HD mod, mislim, neki koji samo sređuje widescreen, ali ovaj... Ima i na Steamu, tako da mogu bi da je instalira. Da. To, posjetimo se malo starih dobrih igara. No, kad smo za nove starih dobrih igara, idemo na nove dobre igre. Da. A to i potencijalno dobre igre. Je da vest da će sve buduće Forza igre dolaziti na Windows 10. Znači, inače, ne na Windows, nego na Windows 10. Windows već zadnjih par mjeseci pokušava na sve moguće načine da ne samo, ajde kažemo, monetizuje Windows 10, nego da natera sve gamere da pređu na Windows 10, da pravi na platformu nešto nalik Steamu vezano samo za Microsoft i Windows 10. Failu je najstrašnije, čisto da znate. Nisu najbolje optimizovane igre. Brate, kada ti Tomb Raider radi kore preko ovog Windows Store, nego da ste ga kupili, pa ne znam, kod prodavca na ulici, pa ne samo na Steamu. Ali, pazi, igre Steam Works, kako da okreneš, samo, sem te jedne Windows verzije koja je napravljena posebno za njih. Koja je napravljena kao, brate, da li mi mene zezate? Potpuno absurdno. I što znači da ono sve igre koje budu izlazile dalje u Forza serijalu, a to počinje ove godine sa Forza 6 Apex, koja će biti kao neka light verzija Forza 6 koja postoji, i umjesto ne znam koliko stotina automobila, imaće ih 60, što je opet je okej. Okay. Ostalo će biti DLC? Možda. Pazi, postoji šansa da ili ne bude DLC uopšte, ili da će biti kao klasične ekspanzije velike. Aha. Jer oni su baš rekli kao da to hoće da to bude džabe, a mislim da im je to baš ono opipavanje terena. Teren. E sad. Znaš, jer Killer Instinct, recimo, koji je izašao pred 10 dana i koji, nažalost, nismo dobili dalje review kopiju Microsofte. Hoću da igram. Čuće nas. Da. On je besplatan za igranje. I imaš ono neki kao free to play sistem kao u LoL-u da imaš, ali s tim imaš jednog lika besplatno. Da, i onda ostalo ti učevaš igranje. Vrte se ovaj rotacijom, ali možda ih kupuješ likove koji se tebi svide. 5 da. Evra, 5 dolara svaki, ili kupuješ ceo paket koji košta kao 50 dolara koliko košta full igra. Ali to je meni sasvim okej, to je tako. Okej, rotacija nije loša. Rotacija nije loša, to da možeš da skupi lik s kojim znaš da igraš, da ne možeš da kupiš 20 likova, to je okej. To je stvar koji su ljudi koji profi igraju poligračke igre, među kojima ja nik pošto nisam. Žela bi da budeš priznan. Nisam dovoljno dobro, pa beš. Uhvati me panika. Ljudi koji igraju jako ozbiljno poligračke igre, oni kažu, pa ja, ali ja mainujem 2-3 lika. Što će meni 25.000 likova kada ću igrati sa 2-3 lika. I imam, ja ću već prvog dana naći šta mi se sviđa u igri, šta mi se ne sviđa, igrat ću sa tim likovima, a ako su ovi drugi, ako ove druge možda igraš kao protiv kompa ili protiv drugih igrača, a možeš u Killer Instinctu,
nema razloga da kupujem celu igru. Ako to rade sa Forcom, to može da bude isto jako dobra stvar, ali ovo otvara vrata drugim Microsoftovim ekskluzivama, sem jedne koju... Da. Za koju ću ja da ih izbodem u nekog dana, verovatno, a imam prilike zato što idem na Gamescom svake godine i pričam sa njima. Steve Phil Spencer, jesam. To. I onda još par puta dok leže na patosu. Čisto da ga... Da, mislim. A to je da, iako oni hoće da ubace Forcu, jedan od njihovih ekskluziva, znači, ko što je Gran Turismo za Sony, Forza je za Xbox, najveći njihov ekskluziva. Da. Kao što hoće Killer Instinct, kao što hoće još neke ekskluzive da dodaju, čisto da ne lupam sad, ali još... planiraju da dodaju konkretno za Windows 10, da možda se igra. Verovatno će Crackdown novi biti. Gears of War bi hoće da ubaci. Pa dobro. Mislim, priča se da će biti Gears of War statak. Tako da, oni, jedna od najvećih stvari koja je i dalje njihov konzol seller, mada malo propada, to jest malo opala, da kažemo, to njegova jačina konzol sellera, jeste Halo, naravno. Svi ste znali da je Halo. Oni to ne žele još uvijek da prebacimo. Čovjek nosi na kapi, jo. Aha. Kao, ono, još malo pa ću da istetoviram negde, ali ono, da ne idem to. Mnogo posle ću, kad omaturiš, što će ružno da ti izgleda. Što se tiče toga, jednostavno, Halo koji je izašao prva igra, druga igra, koja posle toga ništa nije izlazilo za PC. Prije dvojka koja se raspadala, da. Koliko je bio dobar port. Mm-hmm. Vista. Ej, oj bože, ne. Ne. Oni to i dalje ne žele da prebace. Imamo dve nove igre koje su zapravo portovi sa tableta za PC. Koji su okej, ali portovi sa tableta nije Halo. Da, i nisu. Planiraju da prebace Halo Wars 2, koji je strategija, koji je izašao prvi put za Xbox kao strategija. Da, to mi je fenomenalno. To je bila konzolno-ekskluzivna strategija. Da. Okej, znam da je bilo za Sony 2, ja mislim... neki Age of Empires prastari, bilo ali... Bilo je za Nintendo 64 StarCraft Cats. Da, ali to ali je kao... Ekskluzivan. Ali ne samo ekskluzivan, nego kao da konzoli strateška igra, kao... Bilo je civilizacija koja je bila ekskluzivna za PS3 i za Xbox 360. Zašto? Mislim, najzvanično, najgore ocenjena Sid Meierova igra ikada. Ali to je... To hoće da prebaci, naravno, imat ćemo izgleda Hero Wars 2, konačno ćemo moći da igramo strategiju, a najsmješnije mi je bilo zapravo Philova, to jest Phil Spencerova komentari kao... Ti pa, si na Phil sam, da. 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 Već tu pri batinama. Aha. Jeste, kao, moramo da prebacimo igre koje bi mogle da funkcionišu kvalitetno na PC kao platformi. Da, pucačine nisu totalno uopšte za PC platforme. Ne, i među komentarima mi je da su oni su napravili Halo peticu da bude za konzole, da bude pucačina za konzole i da to ne bi funkcionisalo za PC. Nikada nije jasan taj izraz, kao ovo je dizajnirano za konzolu. Ok, jel to znači da je to dizajnirano da ja sedim 3 metra od televizora što ne radim nikada, nikad igram ovdje, nikad igram od kuće, da imamo TV od 100 cm dijagonale, sedim pola metra ispred njega. Da. I nije dovoljno. I ne samo to, kao, za konzole i za joystick pucačine. Kao, kontroler, okej, okay. Imam kontroler na PC, imam Steam kontroler, imam Xbox kontroler, imam bre... Naći ću adapter za PlayStation 2 kontroler i ponezat ću. Dancepad i igraću Dark Souls na Dancepadu. Fuck ja. Kao... Brate, nemoj da me... Ne znam, ta cijela logika kao dizajner za konzolu... Ne znam, nikad mi nije bilo jasno. Ima, pazi, obrnuta priča da... Ako je nešto dizajnirano za mišljenje tastaturu, mnogo se komplikovanije prebacuje na kontroler. Na kontroler, čak i na istom uređaju. RPG-ovi isto nekada nisu zgodni. zamisli Star Citizen na gamepadu, koji koristiš celu tastaturu i još ovaj... Flight stick i još hotas i sve. I niti dovoljno. Treba će ti tri kontrolera samo da bi pokrio sve makro. A pritom ti Oculus Rift najviše treba zbog toga da bi samo pomerao kameru. Jer nemaš šta staviti za kameru, nemaš ni dovoljno. Ne, jednostavno, tako banalni glup komentar, a svi znamo, bez uvredi, svi znamo, svako ko ima računar kući će kupiti Halo Master Chief kolekciju ako bi izašla. Znam da su ljudi koji žele Halo na PC-u. Remasterone verzije Kenca i dvojke, trojke čak malo, četvorku, sve upakovano u jednu. Četvorka koja je gledala odlično. Četvorka koja treba da bude PC. ODST između svega ostalo. Reach isto. Reach je jako dobro bio. Ne želim da se podsjećam koliko dobrih igara ima i koliko ne mogu da ih igram. Da. E, ali ovo je definitivno ekskluziva sljedeće koju nećeš igrati.
Ako ne nabaviš PS4. Okej, naravno, kao, da, dobro. God of War 4, nemojte molim vas da nam ukinete klip. Ne, dobro. Nećemo, nismo pustili God of War 4. Ne. Ovo što smo pustili je God of War 3 Remastered. I šta god, samo ne God of War 4. Okej. Svi znate da će izaći God of War 4 u jednom momentu, bilo kad na PS4, jer su oni rekli pre skoro 2 godine, to je bio neki decembar 2014. Ej, ljudi, mi pravimo God of War 4. Ćao. Kao, čao, onda smo! A gdje će ti spraviš? E sad, ono zašto smo rekli otkrili da nam ne ugasi ti klip jeste da ljudi koji su zapravo izbacili ovu vest više ne postoje. Ima ugašen sajt. A onda su ugasili sajt s koga su ti ljudi povukli slike da bi napravili tu vest. O Bože. Tako da, okej. Okay. Poslali su Kratosa da ih izbode, ono, da. Nema više. Da, u svakom slučaju, God of War 4, kad god bude izašao, a izaći će, bit će smešten u nordijsku mitologiju. Znači, pa čovjek je popio sve, to je to, napravio je, kako Grci zovu Armageddon? Ne znam, stvarno Panteone, zaboravili su. Panteonegedon? Imaju nazi, nemoj da... Apokalipsos? Znači, osam. Biće nordijska mitologija, Kratos je pustio bradurinu, pošto kad si u zemlji vikinga izgledali kao vikingi, to je to, da. Nemo pojma kako je došlo onda. Plivo je, brate, plivo je. Znaš da je toliko hardcore da je uzvi da oplivo sve okolo. Da, ne, oplivo je kroz zemlju. A kroz zemlju. Napravio je, tako je nastao ovaj svjetski kanal. Napravio je kanal, brate, kroz... Napravio je kanal direktno kroz Evropu. To. Joj, Bože, stvarno za ono kao... Pošto... Znaš kao, sviđa mi se što nije otišao u Egipat da ih pokolje sve tamo. Sviđa mi se što nije otišao, što zapravo Amerikanci ne znaju dovoljno o slavskim bogovima da je krenuo na njih. Da, a iako bih ja to igrao? To... Witcher je pokazao to može bude cool. Da, to je Witcher uradio, niko to nije iskapirao. Zamislim, boss fight protiv Peruna ili tako. Aha, to bi bolalo. I naravno, ko je druga ono mitološka bića? Koji su najcoolija druga? A da ne idemo da tučemo budiste, jer to možda ne bi bilo pametno, to nije okay. Niti indici, jer to ne bi bilo pametno. Stvari. Ajde, tu ćemo nordijski bogovi, onako su sve te zemlje, onda kao... Onako su svi ono kao besni vikinzi, svi još li se biju, da, Valhalla i ostalo. To. Što... Ali ti u Valhali ne možeš da pogledaš. Ja, Bože, sad će Kratos da bude ono... Ali Valhala je, pazi, Valhala je definisana tako da ti ždereš, biješ se, respawnuješ. Brate, već... In that order. Ne, već zamišljam, brate, uvodnu sekvencu da je Kratos onako na onom vikiškom brodu pored ono zmajske glave stoji i gleda u daljinu i kao ono, sad ću da vam naletim na vaše obale i pobijem vas sve. Da. A ono, Thor je kao... Boj. Ajde, probaj, ono, posle sa obronom čekićem. Da. U svakom slučaju, sajt Nerdleaks, Mrtav. Koji je, nažalost, ugašen, je povukao popriličnu količinu slika, koncept artova i raznih nekih šema kojima porede veličinu Kratosa sa vegetacijom i nekim predmetima. I bogovima, vjerojatno. Nema bogova, zanimljivo. samo su lokacije. Je povukao sajta čoveka koji je radio u Sonyjevom Santa Monica studiju, čiji je sajt također odmah ugašen. Kraj. I to su definitivno zvanične slike, zato što, na kraju krajeva, zašto biste ugasili nekome sajt ako nije istina? Da. E sad, to tako funkcionira što danas je vremena. Sad postoji šanse da imamo da li će morati da ono ubrzaju to i objave na E3-u zapravo šta se dešava. Moraju. Pa makar bilo ono kao, zapravo da, pravimo ga, cinematic. Evo ga ono, ne cinematic, samo ono. Slideshow i nalepe ono logo i to je to. Dobro, realno, tehnički mogu da dovedu lika koji je glumio Khala Drogo u Game of Thrones. Da ga obuku i da ga... Pa ne, realno ofarbaju ga samo u sivo. Okrče ga. Okrče ga u sivo. Ne, pa kofra. To. Ofarbaju ga i to je to Kratos, realno. Ima već bradu lik i već je popričao nadrndan toko da to je to. Da kažemo, to je to što se tiče zanimljivih vesti, pa... Vidjet ćemo šta će biti na E3, da ne kažemo, bit će zanimljivo ove godine, kao i svake godine čas prošle godine. Godine je sporo, bez najava, ali sa dobrim izlazima igara. Dobre igre su bile su jako što? Dobre, igrali smo se nema prilično. Puno najava, ja mislim da svi čekaju E3. Definitivno. GDC je bio dobar, bilo je dobrih stvari tu, ali ja mislim da svi čekaju E3. Sada je mjesec
VR-a, yep. Polako. VR-a i kolega, a, svi ćemo da igramo Dark Souls. Kolega, kolega kaže, pošto ima, ima kod sebe, ima priliku da se igra sa ovim Deka dvojkom, starim Oculusom. Dobro, pa da. I ona kao otvara shop sa, za Oculus i kao, i Valkyrie. 60 yes, evra. Yes. Ali odmah, i Valkyrie. Ne, ne, odmah, ne, ne. Pare, pare, pare. Daj, pare, no. Pare, ne, ne. Da. Ali, da, kao što, ne, ne, stvarno dobrih igara izlazilo i mi smo sad u posljednjem broju PlayStation imali 20 opisa. Ja se ne sjećam kada je bilo toliko, iskreno. Au, i to, ja mislim da smo samo jednoj igri dali manje od 7 ovog meseca. Da je bilo toliko dobrih igara ceo mjesec, znači, uključujući većinu igara. Ne uključujući, da, uglavnom su nisu igre za koje ste čuli ovako na sve strane, koji imaju billboarde po gradu. Zato pročitajte naš časopis da vidite da. Šta je sve to super za igranje. Play.co.rs A. Druga vez, da ne zaboraviš opet. Ja, da. Ok, još jedno podsjećanje. Rocket League turnir 16. aprila, prijavite se, link je dole. A vikend posle toga... Ajde, finish šta? It! A, ne umijem da imitiram glas. Mortal Kombat XL, odnosno Mortal Kombat X 10 sa svim dolazim ekspanzijima. Finish him! Eto ti. Wow. Da, 23. aprila... Jo bože, ti treba kalendar. Zato što treba bude 22. aprila, pa smo mi promašali kalendar. Aha. Eto. 23. aprila, opet kao i, ovaj Rocket League, u kancelarijama PlayZine časopisa, Mortal Kombat XL turnir 1-1, smrtonosna šorka. Smrtonosna šorka! Donesite svoje kontrolera. Da. Imate, ako igra ne se, imaćete ovde. Imat ćemo ovde, da, pošto PlayStation 4 verzija, nažalost, Netherrealme i Ed Boon je pobogu podržite PC verziju. Ja, da, da, da. A, turnir će biti, naravno, podržan zvanično od Warner Brothersa, izdavača igre. Obećavaju nam neke fine nagrade, ajde da bude iznenađenje, ali bit će stvarno, stvarno neke cool stvari nam najavljuju. I još će biti tu još nekih drugara i sponzora imamo. Ne smemo ništa da otkrivamo, bit će možda u sljedećim epizodama. Link dole ispod ovog videa. Prijavite se. Imate prijave, imate informacije o turniru, taj vest će biti updateovana kako budemo otkrivali nove stvari, kako, tu ćemo otkrivati stvari i nagrade i sponzore i pratit ćemo možda neki zapratite koji bude bio. Na YouTube kanalu, zapratite to. Nas na Facebooku, zapratite, lajkujte ovo, komentujte da. Ako vam samo se nešto sviđa ili ne sviđa. Ovo ikonica jedino funkcioniše, ona što je okrenuta nešto čudno, ne. Ne, to je fake. To... Ne radi, ona kažu obrišite bak. Google. Da, greška. Obrišite Google, ona ne može internet. To ne može, pa da, to je da. To. Tako da, do sljedećeg slušanja, pričanja, igranja i glupiranja, vidimo se, uživajte i igrajte. Pozdrav! Pozdrav!